Ušao u saobraćaj. Registrovan ušao u saobraćaj. Registrovan ušao u saobraćaj.
zato što smo vozili vozilo po trgu. Evo, vi pročitajte šta tu sve piše. Pauzirajte, pročitajte, a ja ću ovo malo da mene zanima. Evo ga. Jedno. Evo tu kazne. Evo im je pečet. Evo ovdje grb Srbije, ništa to za mene ne važi. Piše 6000 nešto. Ja sedam i nastavljam dalje. Zaustavili me na trgu i dali mi papir. To meni ništa ne znači. I ja nastavljam dalje.